Da li ste čuli za virus korona iz Kine? Nisam pa. Ma bježi bona, jesam, evo me, prihvatilo me čine. Znači, najveći virus u federaciji jer su naši političari, naše stranke. Nisam. Čula sam i ne znam. Pa čula sam. Jesam. Čuli, jesmo. Nisam. Jesam. Jesam, neki dan sam čuo to. Da li vas je strah? Pa mnogi stvari me nije bilo strah, ni prije nije nisam. Nije. Svake godine oni nešto smisle da nas prepadaju. Nije. Nije još došao ovamo. Pa da znam šta vam rekla, ne daj Bože, valjda neće kod nas. Nije. U Sarajevu me nije strah. Poprilično. Jer dolazi dosta tih ljudi ovdje, pa da nisam osjetljiv na te bolesti. Tu malo jes, ali treba više ove Srbijance da je strah, Kinezice oko njih uvacili, neka i mi. Svaka je čast. Nije najmanje. Daleko je Kina. Postoji li mogućnost da dođe danas? Pa ja mislim da neće, nema problema. Ne treba paniku stvarati. Ne vjerujem. Daleko je Kina.